Saro, alo. Saro, zakasnit ćeš na trening. Saro, alo. 6:30 je, Saro. Šta? Pa ustaj. Okreni se ovam. Okreni se. Što? Saro, pa jel ideš na trening ili ne? Pa ustaj odmah, 15 minuta još imaš samo. Ajde. Ajde. Ljubav, ajde, ajde, ajde. Ajde. Ajde, miliće moja. Ajde. Ajde. Neću. Budić. Zakasno. Spavaj. Jel ideš ili ne? Ideš? Odmah. Ustani. Ajde, odmah. Ustaj, Kapi. Pa ustaj. Pa dobro. Šta dobro? Ustaću. Evo, 18:33. Ajde, odmah. Ajde, podigni se.